Dobar dan, dobri moji, ili dobroveče, ili dobro jutro, kako god. Imamo jednu temu, povratak vojnog roka u Srbiji. I ja bi vam tu baš onako imao šta da kažem. Otprilike, mnogo. Zašto povratak vojnog roka u Srbiji? Znači, posle silnog ispucavanja, naoružavanja, kurci, palci, avioni, kamioni, helikopteri, Rusi, migovi, kurci, palci nam dođeš u Srbiju, od toga normalno nemamo ništa i sad bi neko da uvede vojni rok u Srbiji. Samo da vas podsjetim da ova vlada koja je trenutno u Srbiji je nastala iz Srpske radikalne stranke, koja je jedna profašistička stranka, razumijete. Nažalost, i ja sam bio svojevremeno kao klinac u toj stranci, ali bio sam kao klinac nezreo da shvatim kakva je to stranka. Profašistička stranka koja izazvala gomilu ratova u našoj bližoj okolini i širini, i što takvih stranaka bilo i u Hrvatskoj i u Bosni, ali jedna od najgorih stranaka koja je izrodila današnju SNS, znači Srpsku naprednu stranku, ili kako god je vi zvali. I sad ta Srpska napredna stranka hoće da obnovi vojni rok u Srbiji. Pa zašto? A ja vam kažem, zato da bi vas još više kontrolisala, da bi vam decu uništila, pošto je cilj uništenje kompletno Srbiji svega, pa i deca, u koju država Srbija nije uložila ništa. Nula dinara je uložila u svako dete u Srbiji. Raznih idiota imam koji mi se javljaju u početku emitovanja live-a, tako da mi pun kurac tih što se javljaju u live-u. Znači, nemojte da mi se javljate u live-u, znači live je live, a kako se zove, ne bi mi čudilo da idiot ponovo okrene. Znači ga spominjem koji. I sad ja treba da nastavim priču, znači zašto uvođenje vojnog roka i ko forsira malo pa to uvođenje vojnog roka. Pa svesni smo koliko je profesionalna vojska propala u Srbiji, pa sad kao ajde da uvedemo vojni rok, da vodimo decu, da nam deca brane Srbiju. Od koga? Od čega, bre? Znači, ajde ono nekadašnja Jugoslavija, Jugoslovenska narodna armija koja je bila formirana posle Drugog svjetskog rata i koja je imala neki smisao do određenog momenta, a sad uvoditi u Srbiju vojni rok i sada dete od 17, 18, 19 godina gurnuti u ralje nekog generala, oficira, kapetana, neiživljene stoke, koja je završila neku školu i sada treba njima dozvoliti da oni se življavaju nad našom decom. Pa neće moći, dragi moji. Možete, dragi moji SNS-ovci, svoju decu da šaljete u vojsku. A ja ću vam ispričati zašto ne treba da je šaljete u vojsku. Pre svega, znači, pametna je stvar bila i pametna je odluka bila, ko je već donao odluku da se prekine vojni rok i da se uvede profesionalna vojska. To što država ne finansira vojnika kao vojnika i što mu ne daje platu minimalno 1000 evra, to je problem ove države, a nije problem građana Srbije, nego problem države. Država koja se rasipa parama za raznorazne spomenike, za raznorazne gluposti, baca pare besmisleno u raznorazne projekte, nema pare da plati profesionalnog vojnika 1000 evra, nego mu daje platu od 25.000 do 40-50.000. Pa dajte, molim vas. I sada da uvedemo vojni rok, da našu decu guraju u političku vojsku. A vojni rok bi trebalo da izglasa Skupština koja je došla na taj način kakav jeste došla, načinom što je opozicija bojkotovala i što je stvorila jednopartijski sistem
u Srbiji. Mislim, ko priča da je više partijski u Srbiji, sistem u Srbiji, čaje vas debelo laže. Mi smo, znači, jednopartijska država poput Narodne republike Kine, koja je komunistička, a mi smo, ja ne znam kako bi to nazvao, isto komunistička sa elementima fašizma. Znači, nema tu priče da nema fašizma. Kako nema fašizma? Znači, fašizam je taj što nam nameću sve ovo što nam nameću i što praktično ukidaju slobodu govora, a na mala vrata će da vam uvedu to kao služenje vojnog roka, da vam prevaspitaju mušku decu, vaspitaju gej ličnosti koje su sada na vlasti. Da li je to normalno? Da li to može da bude normalno? I onda kažu, pa da, znate šta, u vojsci se mnogo što nauči. U vojsci se ne nauči apsolutno ništa. Nula od učenja. Taj koji kaže da mu u vojsci bilo lepo, da je super bilo u vojsci, da je naučio svašta, da je to kao ono, taj vas laže ili je debelo u psihičkom problemu ili jednostavno taj iz kuće nije izašao, nije vidio sveta, nije vidio života. Ja razumem da je neko došao duboko iz nekog sela, iz neke čuke u vojsku i da je mu bilo lepo. Nije orao, nije kopao, nije ništa, ali retke su te situacije da neko sad ode u vojsku i da sada kao služi, šta ti ja znam, i da kaže da mu bilo lepo. To lepo ne postoji. Ja se samo zalažem da može da postoji služenje vojnog roka tipa kao u Nemačkoj što je bilo, ne znam da li i danas, tipa subotom, nedeljom po 2-3 sata da se ode na neki poligon, da se nauči rukovanje oružjem i šta ti ja znam, da se iskoriste to do 3 do 5 sati da se iskoristi za obuku koja može da bude obavezna ili neobavezna čak. Znači, onaj ko želi da bude profesionalni vojnik, ok, njemu 1000 evra plata, minimalna, kako raste standard, tako da se plata povećava, a onaj ko želi da ima obuku sa oružjem, da ima mogućnost da ode na poligon, koji je najbliži ili šta se znam, da se prijavi tamo u neki vojni odsek i da se nauči rukovanjem oružjem i to je to. Znači, u roku od 3 meseca 2 puta nedeljno da se ode, znači subota ili nedelja, ili dan koji može da se i dogovori, šta te zna, može da se izvrši kompletna obuka jednog vojnika. To kasarne, iživljavanje oficira na mlade vojci, tipa pošalješ dete od 18 godina, da se neki skot iživljava na njemu, to nije krizove, ništa to neće promeniti u vašem detetu, osim što će izazvati bes, zato što su roditelji to dozvolili. Plus toga ono kao ispraće i odlasci, ovamo namo, moglo je ispraće i odlasci 70. godina kada je sistem bio tvrdo komunistički. Nemam ja ništa protiv Tita i da se neko ne uvredi. Ali jednostavno taj sistem je prevaziđen, a taj sistem se i dan danas koristi u Srbiji, verovatno i ostalim balkanskim zemljama. Znači, toliko loš sistem. Videli ste na šta ta vojska liči, kakve puške, kakvi bakrači, mislim devojke u vojsci, dajte, molim vas, devojka u vojsci, čemu? Kao brate, kao ravnopravnost polova. Ma brate, ravnopravnost polova možeš da radiš kod sebe u kući. Pre svega kod sebe u kući poštuješ nekog koje je ženskog pola, pa ti tu budi ravnopravan. Kao devojke, žene u vojsci i policiji, dajte, molim vas, smešna priča. Znači, profesionalni vojnik može da bude profesionalni policajac, može da bude, a sve ostalo mačku o rep. Zašto tako govorim? Zato što u vojsci ne možete naučiti apsolutno ništa. Znači, možete samo da doživite to da vas moralno degradiraju pojedine ličnosti koje imaju kao neke činove,
kao na reverima i kao oni su iznad vas. Pa čekajte, zar to nije ponižavanje jednog vojnika? Pa normalno da jeste. Ponižavanje ličnosti kada ti namećeš kroz ove nekome sistem kao braniš zemlju. Pa daj da vidimo od 1914. godine do današnjeg dana kako su prošli ti koji su branili državu Srbiju. Kako su prošli? Pa prošli su kao, da ne kažem, preko plota. Tako su prošli. Dali su svoje živote, dali su delove tela, dali su svoju pamet ili sve svoje porodice su dali da bi im država Srbija dala kurac u oči, kao i danas. Ja moram tako da se izražavam. Država Srbija nijednom svom vojniku nikada nije dala ništa posle rata. Nikada ništa. Za razliku od Hrvatske koja je svojim ljudima posle ovog nesrećnog rata dala nešto. Šta je Srbija dala svojima? Ništa. Nula. Kako je država Srbija primala svoje izbjeglice iz Knina? Pa tako što ih oterala na Kosovo, pa su ih s Kosova vraćali po okolnim gradovima. Mislim, blam, sramota. A u toj celoj priči učestvovala Srpska napredna stranka, to jest ljudi koji su nekada bili u Srpskoj radikalnoj stranci. Normalno i u SPS-u. I sad bi oni, pošto su jednopartijski sistem da uvedu vojsku u Srbiji, da se življavaju na našom muškom decom i ženskom, pa možete mačku o rep. Ja ću vam reći, ja sam služio vojni rok godinu dana u Pirotu, 350 km od Beograda, i u tom vojnom roku vidio sam jedanput Beograd, znači jedanput sam dobio pravo da dođem kući na 10 dana, pa sam opet morao da se vratim da doslužim tih jebenih 12 meseci. Znači, ono što sam doživeo u vojsci ne želim nikome. Znači, taj ko kaže da je vojsci lepo, taj vas laže ili je kompletan idiot. Znači, u vojsci možete da naučite rukovanje oružjem i svim ostalim u roku od 3 nedelje. Kakvi 3 meseca, kakvi 6 meseci, kakvi vakrači. Mesec dana uvre glave. Da naučite da ubijete svog protivnika. Nemate vi šta tamo humano da naučite. Da naučite da ubijete svog protivnika. Pokazali su šta su naučili u zadnjim ratovima balkanskim u Hrvatskoj i u Bosni, kako su ispoštovali konvencije ratovanja. Pa ni to oficiri nisu znali, pa su ubijali svoje zarobljenike i sve ostalo. Znači, totalni promašaj. I sad oni bi da nauče vašeg sina kako da ubije neprijatelja ove zemlje, a oni će da odrede ko je neprijatelj ove zemlje. Sasvim normalno je da će zemlja da se brani, da će svi da ustanu da brane svoju zemlju, to uključujem i Hrvati, i Bosanci i sve ostale danas, pošto smo svi različite zemlje, i da će to biti normalna stvar. Ali da branite svoju zemlju tako što ćete otići tamo da se neko iživljava nad vama 3 ili 6 meseci, nema svrhe. Apsolutno nema svrhe. Znači, kažem, obuka u vojsci može da se izvrši za mesec dana, 2 puta nedeljno da se ide samo. Znači, 4 nedelje vrh se ide na neku obuku, onaj ko želi. Onaj ko ne želi, prosto i profesionalna vojska, pa neko ona brani. To što država rasipa pare na spomenike, ponavljam, i na razne gluposti, milionske cifre, neka država plati vojsku koja će profesionalno da to radi. Evo, pre neki dan se vojnik ubio negde u Pančevu ili ne znam gde. I kao samoubistvo. Čekaj, kako ste mogli da primite u vojsku neko ko nije psihički sposoban? Niste mogli da odredite da on nije psihički sposoban da će da uradi samoubistvo. Pa šta je bilo sa ona 2 vojnika na Topčideru, koji su se kao između sebe pobili
i onda roditelji do današnjeg dana ne znaju ni ko ih je ubio, ni šta se tu desilo. Ali su štitili ratne zločince koji su verovatno boravili u toj kasarni, između ostalog. I sad vi da pošaljete svog vojnika i da ga neko odvede na stražu i da mu da bojevu municiju i eto kao, znate šta, eto ti budi na straži za ono. Profesionalni vojnik ima da bude na straži koji je plaćen i koji je zagrižen da bude vojnik, a ne da bude neko dete koje nema želje, nema volje da bude, ne znam šta, vojnik. Čega vojnik? Vojnik sad u 2021. godini. Koji vojnik? Nesposobni vojnik da bude zove meso za upucavanje. Ne da Bože da nas napadne Amerike ili bilo ko. Mislim, Sjedinjene Američke Države ili bilo ko. Pa prošli bi ko sito i rešeto. Kaže, oborili smo neke avione. Jeste, oborili smo avione. A šta da su ušli preko Mađarske ili Hrvatske? Koliko bi onda bilo žrtava u Srbiji? Vratit ću se i na tu temu. Znači, kažem, ja sam oslužio tu vojsku 12 meseci. Prvih 6 meseci su nas kao obučavali tamo neki strojevi hod. Neke gluposti koje su apsolutno bespotrebne. Ispiranje mozga. Znači, komunističko ispiranje mozga. Tito je odavno bio umro tada. Znači, i tad su ispirali mozgove. Znači, Jugoslovenska narodna takozvana armija ispirala je mozak vojsi od 19 godina, iživljavala se. To je bilo ono kao izigravanje sile, vamo namo. Prvi 6 meseci. A drugih 6 meseci smo kopali rovove i kanale za telefonske kablove u okolini Pirota do Dimitrovgrada, do bugarske granice. Cijelo leto. Iživljavanje tipa dobiješ 12 metara kanala sa ne znam koliko dubine da iskopaš u roku ne znam koliko vremena. To je vojska. To kao učite kao omladince. Čemu? Jesu plaćeni za to, za kopanje kanala i toga? Ne, nisu. Onda neko kaže, ja nisam kopao kanale, meni je bilo super vojsi. Pa da je bilo ti super vojsi zato što si bio takav. Zato što jednostavno nisi vidio sveta, nisi vidio ništa lepše od vojske. Pa idi ti druže vojsku i takvi treba da ide vojske koji kažu da je bilo lepo vojske. Idi druže vojsku, ostavi našu decu na miru. I kažem, znači, 6 meseci kao neke obuke, pa su onda pokušali obuku ponovo da uvedu, pošto nisu znali šta da rade sa nama, pa su onda nas odveli na kopanje kanala. Umeđu vremenu, mene su pokušali da uguraju taj komunistički sistem, da postane član partije. Pa neće moći, ja sam im rekao u startu sa 19 godina, neće moći, ne želim da budem član partije. Onda su rekli, pa da, dobit ćeš čin. A ja sam rekao, meni čin ne treba. Ja sam u ovu vojsku doveden silom, tad u to vreme. I onda bi se oni nastavili da se življavaju nadamnom, pošto ne želim da budem član partije, kao što verovatno bi sad uticali da postane drug član SNS-a. Pa ne želim da budem član SNS-a. Znači, moje dete također ne želi da bude član SNS-a. I onda smatrate da bi to tako bilo. Jer ovo je jednopartijska država, jednopartijska vojska. Nema ovde branjenje države na taj način kao što oni predstavljaju. Ujedno, ministar vojni do jučerašnji nije služio vojsku. Izigravao je 2 nedelje kao da služi vojsku. Ljudi, ministar vojni koji nije služio vojsku i koji je za 2 nedelje služio neku vojsku, on bi da uvede 6 meseci ili 3 meseca da neko služi vojsku. Pa onda rotiraju ministra vojnog i ministra policije, koji isto tako diskutabilan čovjek, totalna priča. Samo ih rotiraju i onda kao izigravaju neku vlast, nešto, ne znam šta, vojsku da nam uvedu u Srbiji. I kažem, znači, u to vreme,
kada su pokušali da mi nametnu partiju i kada su pokušali da mi nametnu čin, ja sam to pokušao da odbijem. I nije me ni jedan Srbin spasao od toga, nego me spasao Hrvat od toga. I hvala mu za to. Čovjek je bio negdje ja mislim da je bio iz Rijeke ili iz Pule, ne mogu da vas lažem. Uglavnom bio je stari vodnik ili mlađi vodnik i jednostavno uklonio me iz te kasarne u Pirotu i odveo me u neku pograničnu karaulu i šta ti ja znam, tamo negde prema Dimitrovgradu, da sam bio jedno vreme i gde smo kopali te kanale i šta ti ja znam, kao idemo na karaulu, kakva karaula, kakvi bakrači. Međutim, izvuko me iz te situacije i kažem, znači, vojska je kompletno ispiranje mozga jednom dečaku, jednoj mladoj ličnosti, nametanje sistema, ponižavanje čoveka, sve što može da se uradi jednom čoveku, znači razlika između vojske i zatvora ne postoji. Taj ko kaže da postoji razlika između vojske i zatvora, ne postoji. Jedino što je razlika u tome što su u zatvoru oni koji su napravili neko sranje u životu, a u vojsci vas prisilno odvode da budete u sličnom sistemu kao u zatvoru, gde se zna ko je kapo, a vi ste roblje. Vi ste ti koji skupljate pikavce po kasarni. Ko nije služio vojsku i ko kaže da nije skupljao pikavce po kasarni, moralno, velika odluka da skupljate pikavce po kasarni onih koji puše, koji bacaju, taj laže opet. Znači, to je isto bila jedna obuka velika. Pa obuka jedna velika je da namažete čizme. Jao, strašna stvar. Pa vas vaćaju 20-50 puta za neku tačkicu ili ne znam šta. Ne mora ni da bude tačkica. Jednostavno vratite se nazad. Pa iživljavanje desetara, pa vamo, pa onamo. Kažete, nije to bilo kod vas. Ma nemoj. I tako. I na kraju te vojske, mislim, koliko god stvari ja video i naučio, kao na video i naučio to vojske, ja kažem da to nije ništa, da je to sve smeh, da je to totalni promašaj. I na kraju te vojske prvo zadužite neku pušku, koja je u to vreme bila automatska, s kundakom i šta ti ja znam. I kada se razdužujete tu pušku, onda vam kažu da je cev oštećena 95%. Znači, cev uništena totalno. Znači, a vi iz te cevi, da li ste ispalili jedan metak pravi, ili ste pucali samo sa ćorcima? I sad, na primjer, zarati se i vi se trčite s tom puškom da branite zemlju, a ono puška umjesto u cilj baca 40 cm levo, 40 cm desno, gore, levo, desno. Znači, cev uništena i vi s tom puškom da branite zemlju. Šta, prsa u prsa, na 2 metra da se borite. Po pitanje je da li bi i tad pogodila. Eto, to je smešno. I onda sad dođemo do tih ratova u koje su nas uvali ti profesionalci iz Jugoslovenske narodne armije. Inače, ti oficiri pojedini su i dan danas u Srbiji u vojsci ili su tu kao poznate ličnosti. Pa šta će srpska vojska u Vukovaru? Šta će srpska vojska u Bosni? Pa što srpska vojska nije pomogla ljudima u Krajini? Pa nije pomogla nigde, ali se našla na tuđoj teritoriji i rekla je, mi nismo ratovali. Pa šta ste radili tamo? Drugovi proleteri, šta ste radili tamo? Pa vi biste opet našu decu da povedete u neku tuđu pokrajinu, državu, bilo šta. Zar se ne sjećate da ste našu decu iz Srbije vodili po Sloveniji, po ne znam čemu? Niste znali da rešite problem politički, pa ste onda dobili šutku u Sloveniji, pa ste onda dobili šutku u Hrvatskoj, pa ste dobili šutku u Bosni.
A što niste rešili situaciju kao sa Makedonijom? Niste umeli, politički niste umeli, nesposobni. Branili ste, šta ste branili? Čega ste branili? Koliko ljudi poginulo? Koliko dece poginulo tuđe? I kako ste na kraju se odužili našim borcima? Tako što ste im dali ono. Eno, malo pa dolaze, traže nešto od vas. Znači, ja sam bio regrutovan u jednom momentu kada je ono bio rat sa Kosovom, to jest na Kosovu, i taj oficir koji me regrutovao u Grockoj, to je 20-30 km odavde, jedva dočekao da mu dovedu još nekog. Pa njima je malo vojske, a inače po broju je imao dovoljno vojnika, nisam mu ja bio potreban. Ali su me doveli zato što sam bio politički nepodoban. Ja kao politički nepodoban sa kosom do ramena treba da branim čega? Od koga? Vidiš tamo neki avion na više 10.000 metara, ne možeš da ga vidiš golim okom. I sad mi kao branimo. I sad kao, mi smo kao u podrumu nekom u Grockoj, a oni su jaki borci, oni su u gornjem delu u zgradi otvorili šator u sobi. I tu žive, loču rakiju, rastaču se od rakije, ne znaju šta će. Jedva čekaju da počne rat, da oni mogu da ratuju, da nas povedu u rat. Bajni oficiri, jaki oficiri, nalokani rakijom. I onda u jednom momentu, ja mislim da sam bio skoro 3 meseca tu kao ne znam šta, zato što sam služio tu JNA, imao tamo kao, služio sam kao 3 meseca, ne znam čega, šta sam dobio toga? Ništa. Nula. Dobio sam bolest, verovatno neku tamo u tim podrumima. I onda kada su objavili da smo pobedili na Kosovu, taj oficir je pukao u Grockoj. Hoće da ratuje čovek. On se uživeo, oficiri, on u šatoru, u stanu. Kako da nas raspusti? Normalno, mora da nas raspusti, malo se življavano nama, terao nas na šišenje, vamo namo, tu se lokalo, pilo se, imalo par ljudi koji su dovlačili alkohol u nenormalnim količinama, na kraju smo ukrali i pušku, ti vojnici takozvani. Ukrali su pušku tom oficiru koji je neko zadužio pušku. Ej! I takvi da nas vode i takvi da našu decu vode u rat. Takvi neprofesionalci. Ja vam kažem, znači, treba da razmislite, složite će polako, ali sigurno da provuku, da nam gurnu decu takimo ruke, a to uopšte neće biti dobro. Neće biti dobro ni za vas, ni za vašu decu. Ovo nije to vreme u kome se brani otadžbina na taj način. Branit ćemo mi otadžbinu i kukom i motikom ako bude trebalo, ali da se neko življao na našoj deci, zato što nema na kim, ne bi ja to preporučio. Znam da sam možda malo dosadan sa temama koje vama baš ne prijaju. Najbolje da pričamo o Tanji iz Parova, Gastosu, ne znam, Karadžiću ili ne znam kome, ali ja imam svoj live u kome pričam baš ono što ih ja hoću i uživam, eto tako. Znači, stvarno ne preporučujem vojsku, ne preporučujem kao temu, ne preporučujem ni vakcine, ne preporučujem ništa što ne valja, a ne valja vojska, ne valja, vojskom treba da se služe profesionalci, ne daj Bože da im se ostvari ovaj cilj koji već duže vreme ljudi Srpske radikalne stranke forsiraju, znači ljudi SNS, Srpske radikalne stranke, to su jedni te isti, SPS, to su jedni te isti. Što bi rekli, oni bi da budu i posle Tito. Ne možete, gospode, da budete posle Tito, jer Tito je za vas bio gospodin, a vi ste Nikogovići, hoštapljari, banditi.
Eto, toliko u ovom videu. Razmislite jako dobro. Ovaj video će biti okačen na YouTube uskoro. I razmislite vrlo dobro. Da li ćete svoju decu gurnuti da se samo ubiju na straži ili da ih samo ubije neko na straži zato što nisu bili profesionalni vojnici, nego su bili vojnici. Dobit će 1000 dinara platu za mjesec dana. Kako će da izdržava država Srbija, ne znam koliko hiljada vojnika, ne znam, 1.000.000 vojnika, nebitno koliko vojnika, kad nema para da plati par hiljada profesionalnih vojnika. Smešna priča. Eto, toliko. Hvala vam, pa se vidimo uskoro. Prijetno.